Da, svet je muzika i muzika je ono što nas svakako pokreće, voli je manje ili više, ali akustična muzika u svetu muzičara veoma cijenjena i ovaj festival, tačnije rečeno kako se pravilno izgovara, Unfest, zbog toga što je upotrebljena reč Unplugged, dakle, bit će ponovo organizovan u našoj zemlji. 2016. godina, 2013. je prvi održan. Kako se kretala čitava priča, kako je došla do realizacije, kako danas izgledaju dalji koraci, reći će nam gospodin Dragan Jocić, koji je direktor Unfesta 2016. ali i prethodne godine. Dobrodošli. Dobar dan. Kako ste uopšte došli na ideju da se mladi akustičarski bendovi prijave i dakle da se negde posveti muzička pažnja, ali i pažnja javnosti njima? Cela ideja je krenula iz jedne male opštine iz Bele Palanke, to 2004. godine. Napravili smo jedan eksperiment tada i jedan onako uspešan festival, ali tada nije bilo ograničeno i tada nije bila mogućnost samo da se prijave omladinski bendovi, već je to bilo ovako jedna široka priča. Međutim, godine posle toga nismo uspevali nikako da napravimo neku novu muzičku priču što se tiče Unplugged muzike, ali smo 2013. onako bili dosta ambiciozni i pokrenuli celu priču, ali ovoga puta je to bio omladinski festival. Dakle, prvi festival, mogu slobodno da kažem, pilot projekat, tako kažem, 2013. godine je krenula iz Bele Palanke. 2014. su bile poplave, tako da nismo bili u mogućnosti da, naravno, zbog cele situacije. Međutim, već 2015. smo bili još ambiciozni i napravili smo jednu dobru promotivnu ekipu koja je promovisala sam festival. Napravili smo promotivnu pesmu Svet je muzika. Inače, to su bili promoteri Milan Đurđević, odnosno Neverne bebe, Kiki Lesandrić, Ivana Jordan, Bilja Krstić je bila tu, Rastko Janković, Anđela Jovanović, dakle, tu su bili glumci. Da, bila je jedna ovako lepa, široka priča, dobro smo se i družili, ali mislim da smo te 2015. godine ovako napravili jedan dobar posao, da tako kažem. U 2013. ste takođe imali podršku afirmisanih muzičara? Tako je, tako je. 2013. Pa tada, mislim, generalno je to ta ekipa, Neverne bebe, Kiki Lesanić, Gale Kerber, Najde iz grupe Smak, dakle. Tako da, zaista smo, tu je i Rade Radivojić, da ne zaboravimo, čuvenog kompozitora. Stvarno smo imali jako podršku. Tako da i ove 2016. godine krenuli smo ovako, polako se to zahuktava. I već od avgusta meseca pravimo onako zanimljive događaje da bi u decembru napravili onako jedno finale ovde u Beogradu. A već od sledećeg godine razmišljamo da taj festival putuje malo, kada je u pitanju finale, da putuje i po Srbiji. Dakle, da finale ne bude samo u Beogradu, već da svake godine menjamo domaćina koji će biti finalist. Inače, mi ćemo u toku godine imati određene promotivne koncerte, kao i prošle godine. Prošle godine je bilo u Beloj Palanci, u Babušnici, u Knjaževcu. Bilo je dosta opština gde su se održavali ti promotivni koncerti. Tako da već je ovako polako se sklapa ta ekipa, da tako kažem, promotivna ekipa i kažemo već od avgusta meseca ulazimo u taj neki promotivni deo. I sada kada pročitamo vest da je raspisan konkurs za treći akustičarski festival Unfest 2016. šta to zapravo znači? To znači da je konkurs otvoren pre nekoliko dana i da mladi neafirmisani bendovi mogu da se prijave i konkurs je otvoren do 27. oktobra. Otprilike 12 bendova će biti odabrano, ili od 12 do 16 bendova će biti odabrano u tom nekom prvom krugu. Ove godine planiramo, ukoliko naravno ima dosta kvalitetnih bendova kao što je bilo i prošle godine, možda ćemo napraviti dve polufinalne večeri. Tako da ipak damo šansu što većem broju izvođača da učestvuju u celoj ovoj priči. Da. Evo i da pročitamo e-mail adresu na koju se mogu prijaviti, konkurs@unfest.info, je li tako? Tako je. Do 27. oktobra. Tako je, 1. novembra će se znati rezultati i već od novembra meseca ulazimo u finalizaciju celog projekta. Sad, da li će finale biti krajem novembra ili početkom decembra, to ćemo već u narednih nekoliko dana, da tako kažem, do kraja meseca ćemo odlučiti. Evo, mi u ovom trenutku vidimo i čujemo, da, videli smo i čuli smo delić atmosfere prošlogodišnjih koncerta, ako se ne varam. Da, to je finale u Ustanovi kulture Vuk Karadžić, jedna zaista lepa jedan veliki muzički i lep događaj. Neverne bebe su bile onako
gosti večeri. Anđela Jovanović je izvela jedan fantastičan program u trajanju od 30 minuta i što je možda i važnije, oni su već dovoljno poznati i afirmativni u celoj priči, ali ono što je takođe bitno jeste da smo imali 11 sjajnih finalista koji su dostavnili jednu neizvesnost ko će pobediti na kraju. Na kraju je pobedila grupa Demijan iz Beograda. Oni ovih dana će snimati i svoju pobedničku pesmu će snimati u studiju i planom je da do kraja godine izbacimo i disk, dakle album svih finalista sa prošlogodišnjeg albuma. Da. Ono što trebamo još da pomenemo jeste da ćete i ove godine snimati promotivnu pesmu, na neki način, dakle spot. Da, to će biti u avgustu mesecu, dakle, i evo sad da otkrijem samo delić onoga što će se dešavati. Cela naša priča će krenuti sa Srebrnog jezera, dakle, mi ćemo sa opštinom Veliko Gradište imamo jednu zaista dobru saradnju. Oni su se ove godine uključili u ceo projekat i želimo da na Srebrnom jezeru manifestacije će se dati Zlatna mladost na Srebrnom jezeru. Tu neće biti samo koncert, tu neće biti samo promocija Amfesta, već će biti jedan veliki muzičko-kulturno-umetnički događaj. Biće tu malo i sporta, biće i dosta igre, sve u svemu. Biće tu prilike možda i da se dosta turističkih organizacija promoviše kroz taj događaj. Svaka opština u Srbiji ima određene manifestacije i to je jedna mogućnost da onako se svi zajedno spoje u Velikom Gradištu, odnosno na Srebrnom jezeru, i da eventualno razmene neka iskustva i neki minimalni sajam, da tako kažem. Da, da. Evo još na samom kraju razgovora da pomenemo i novčanu nagradu mladi bendovi će dobiti ukoliko, dakle, odnosno onaj koji pobedi, 120.000 dinara je u opticaju, da kažemo, ali i važno je da pomenemo i godine starosti. Da, ove godine, znači do 40 godina starosti će moći da se prijave bendovi i morat će da imaju minimum 3 člana, dakle, ispod toga to je već pojedinac, da tako kažem, neki duet, tako da minimum 3 člana, 40 godina starosti, novčana nagrada će biti 120.000 dinara. I evo ovih dana, da tako kažem, polako zatvaramo i taj neki sponzorski pool i što se tiče medija i što se tiče nekih donatora koji žele da pomognu. Naravno imamo podršku i državnih, lokalnih i republičkih institucija, tako da mislim da će zaista ova godina biti mnogo bolja nego prošla, a prošla onako da se malo i da ne budemo baš skromni, mislim da smo onako opravdali očekivanja koja su bila. Hvala puno, gospodine Jociću, na izdvojenom vremenu. Hvala.